Desanka Maksimović. A i tebe to molim. Ako prva odem, javiću ti. Javiću ti šta biva kad se brat i sestra i mati i prijatelj polako raziđu i pljusak se kroz rastresitu humku sruči. I treba li se bojati pauka savesti i šta on među crvima i stonogama znači. Javiću ti imali razlike između grumena zemlje i čoveka, između suza i voda ponornica i treba li strepeti od izjednačenja sa biljkom, kapljom i mineralom. A i tebe to molim. Javiću ti treba li se bojati časa kad sve naše riznice pređu u nepoznate ruke i da li se njihova vrednost tamo menja i da li je život samo šahovska igra jezgri i ćelija. A i tebe to molim. Ako prva odem, javiću ti sudbinu pesnika srca i šta on u susedstvu večne ravnodušnosti znači. I šta bude sa munjama i dugama naših ljubavi. A i tebe to molim. Ako prvo odem, javiću ti šta bude iza velike oseke koja posle smrti nastupa. I da li postoje i tamo plime sećanja i da li će te naneti kad god na moje obale. A i tebe to molim.